Hoje minha bebida castruída é dana se chama Pravi Flaps. A minha slime Flaps. Ova je već neki mnogo drugačiji slime. Sve što je potrebno činio. Činio kašika, borna kiselina, lijepak i deterđent. Da. Onda probamo, sipajte deterđent u činicu. Pa je rekao da pitaju, na sve strane pitaju. I sipate lepak, lepilo, kako vi to zovete, ja i osnovno što vaš se zovete to lepilo, dobro, svetno. To promešate tada, mislim, i dodate bornu kiselinu. Da. Opa, bako. Evo ga. I da, uspjela je. Znači, borna kiselina ga steže. To je zbog borne kiseline. Znači, može i sa tečno za sudo, ne mora da se slepsi pa lepo. Znači, vidite ga, super je. On je isti kao ovaj. Da. Biće isti. I to treba da se dosta mešati. Taj možda napraš veliki zeleni jedan. Sipaj puno ovog. Ne sam nema. Znači, i to bi sad trebalo da izgleda ovako i sredstvo sam što još prebara. Samo ima neke crte, neke crtice. Kad se rastegne, ali to ćemo sad srediti zato što... Znam, inače je bitno da nam je uspešno ovako. I sada sam dosta, a sada vam se javam. I ljudi, dala sam još malo lepka da bi nam ove crte kao nestale neke. Koliko sam ih ja videla i da, totalno su nestale. Naš slime je uspeo, samo ću ja morati malo da mešam zato što je nekako drugačije. I stvarno mi se sviđa, zato što uspe barem sa jednim, s dva tečnosti, tako da, s dvije tečnosti, odnosno, borna kiselina i, za sudove, deterđent za sudove, tako da, eto. Ako vam se sviđa video, lajkujte, prijavite se na moj kanal i ćao!